Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Dragi gurmani, ponovo smo u Kragujevcu, a ovaj put domaćin mi je jedna posebna umetnica, slikarka Ana Petrović. U prvom delu emisije ona će me voditi u biblioteku kod Milutina, gde u čitaonici uzijemo sledeću lektiru. Bašta salata, grčka salata, carska pita, hladno predjelo. Za nadarene đake slede jagnjeća pljeskavica na tortilji sa kajmakom, punjeno pile s kačkavaljem, pečurkama, suhomecatnim proizvodima uz krami, dezert, tu je torta, biblioteka. Potom nastavljamo na odborski sastanak u Gastrokomitet 27, gde su na dnevnom redu teleći medaljoni, Diablo zapečena svinjska rebra, jagnjeći pikljevi, komitet stek, rozbratna i domaći cheesecake. Evo, kiša obilazi Kragujevac kao po običaju, ali ne i ekipa gurmana Balkan Trip televizije. Čuveni Emir Kusturica, kada je tražio umetnika ko će da oslika njegov drven grad, on je izabrao nju, znači nije slučajno, i rekao je čuvenu rečenicu: ti treba se baviš slikarstvom, ostalo je istorija. Današnja gošća, to jest domaćin, će biti Ana Petrović. Ona je rođena u Kragujevcu i njen grad... Dobro, evo je, tu je. Dobar dan. Dobar dan, reci vi, jer ovo za tebe. Jao, hvala. Divno što imaš takvu predstavu o meni, da sam nežna, suptilna i da je za mene... A treba sad da donesem flašu rakije. Orhideja, to ne bi bila loša ideja. Dobrodošao u Kragujevac. Vodite naš. Ajde, izvoli. Idemo kod Milutina. Izvoli u biblioteku. Ljubinka Rašković je bibliotekarka, a njen muž Milutin je poznati kafedžija. Spojili su lepo i još lepše i tako je nastala biblioteka kod Milutina. Kafana koja ima jedan od jedinstvenijih koncepata. Gazdarica nije uvek tu, ali da je svakom gostu potaman, brine se Milutin koji posmatra sve to sa portreta. Lepo, sviđa mi se ovdje. Vidi, ja sam čuo za ovo, nema tu, pola sam čuo za ovo. Dobar dan, gospodine. Izvolite. Zdravo. Šta će damo? Šta želite popiti? Pa, šljiva neka, ima više ili... Imamo šljivu našu domaću, od domaćih naš kajsija dunja, gružanska nit, žuta osa. Ja bih da probam tu gružansku nit. Čula sam to, stalno pijem tu domaću, ali ajde sad ću gružansku nit. Želite neku vodu? Može voda. Ja bih negaziranu. Negaziranu? Meni gaziranu malo. Malo, vrlo malo. Teoriju da ću tako da anuliram malko, kao ako pijem puno vode. To je tačno. Većina sportica koja konzumira alkohol, normalno mladi su, popiju i puno vode. I piju vino i upiju vodu. Nekako time malo i pravdam, Ne, ima logike. Pijenje. I onda kao, pa popila sam puno vode. I ko ništa. Čim sam otvorio jelovnik, katalog, vidio sam da ova biblioteka ima bogat fond literature. Krimići na žaru, ljubići ispod sača, epska fantastika u domaćem sosu i naravno prasetistika. Ti ovdje jedeš uvek kisat, tako si mi rekla. Ja jedem pečenje, uvek i zato dolazim. Ovdje nisam nikad otvorila, meni pojma nemam, ali to pečenje i redovno poručujem kupus salatu jer oni fenomenalnije začine. Uz pečenje ili najbolji kupus. Da, nije onako, uvek je neki svež kupus savršeno. I lepo isečeno. Sve. Ovo i leda ima. Kakve su ovo salate sad neke? Ovo je neka... Ovo je grčka salata, ovo je bašta salata. Kažete mi šta želite dalje, gospodo? Prvo ovaj led mi se mnogo sviđa, znači drži svežinu, pogotovo na ovoj vrućini. Pa, evo gost neka kaže ili ti predloži, ja ne znam kako... Znači kako da neko dođe iz Slovenije i da
preporučimo u kafanu. Znači, dođe stranac, šta mi u Srbiji jedemo pečenje, to stoji, to podobezno. Dalje. Sa roštilja imamo sve, od jagnjeći, teleći, sač. Jagnjeći. Dobro. Neka roštilja se pokaže Srbije, poznate roštilj. Da, imamo na tortilji sam vidio da ima. Ljeskavice na kajmaku na tortilji. To je, da, može. Neka pita nešto tu sam, vidio sam. Ono što je naše... Ba dobro, da. To je kraj. Pa ti znaš, ti znaš sve šta kako. I još jedna rakija, molim te. Da je ovakva bila lektira kad sam ja išao u školu, iz biblioteke ne bih izlazio. Crna žena, šta uradi ovo? Čekaj, kako ćemo sad... Ti imaš više iskustva, kako to sad sve... Sve se redom jedno. A nije ti stigla rakija? Sad će rakija, ali je stigla pljeskavica. Da, pljeska brže bolje. Izvolite. Slušaj, ja nikad ovde, ja uvek jedem pečenje, to sam ti rekla, pa ćemo sad mi to da... Da pokažemo ljudima šta sve ima. Da, dobro, naravno, to se podrazumeva. Svi znate onaj vic, čovek u kafani, a žena ga zove na telefon, on je kaže, evo me u biblioteci. Žena ga pita, kakva je to onda galama kod tebe? A on odgovara, pa svi čitaju na glas. Znaš, kad su neki moji prijatelji pošli s dve devojke na vašar Topoli i seli ispod šatora i sad čekaju pečenje i kupus i pitaju njih dve šta ćete da jedete. Šta ćete vas dve, kao mislivši kupus ili pečenja, oni kažu. Ne kaže, Cezar salatu. Gurmani. Sada čujete sa kim sad im ovde. Kragujevac za Anu nije samo rodno mesto, već jedan grad posebnog duha. Njen otac Bora je najčuveniji posleratni gradonačelnik Kragujevca, za čijeg je mandata ova stara kneževska prestonica dobila novi sjaj u modernom dobu. Ja sam rođena u Kragujevcu i sticajem nekih okolnosti smo otišli cela porodica za Beograd 81. kad sam imala 11 godina. Ja sam patila za Kragujevcem ceo život i strašno sam vezana za ovaj grad i obožavam ga. I onda sam tamo završila deo osnovne škole, srednju, dizajnersku, završila fakultet primenjenih umetnosti. Tamo sam radila, počela da pravim izložbe, onda je za mene čuo Emir Kusturica, onda sam otišla na Mećavnik. Tu ustani, tako to samo kao tapa, nije ovo pivo pa da ga popiješ. Dobro, eto, to sam ti izbrzala i sad smo došli do Mećavnika. Ne, sad na Mećavnik, kako te našao Kusta, kako to kreće, koliko si godina tamo ti radila. Zaista. Se desilo, tako? Da, bukvalno, ja sam ujutru, kad je trebalo da krenem, otišla kod njega kući, jer me je on vozio u Mokru Goru i on me je pitao, sam ponela stvari, boje i četke. Ja sam rekla, ja došla sa nekim neseserčićem, onako, i rekla mu, ja sam razumela da idem da vidim šta se tamo dešava. Ti meni gubiš vreme, kao odmah, vraćaj se kući, ja taksim kući, ulećem, trpam stvari i tako dalje. I to je od neke priče na 15 dana, na 20 dana, stiglo do 8 godina. Super. I to mi je mnogo sve bilo zanimljivo. Ja sam mislila da će to biti to. I tako počnem da radim te slike i te zaljubljene parove i sad oni su potpuno prerasli u jedan onako mit, to dvoje, zato što su na slikama uvek dvoje malih ljudi koji misle, da, ali oni uvek misle da je život ono što imaju neki veliki i... A ovo svoje kao ne vide. A ne vide, a u stvari ne shvataju da je njihov život veliki. I one uvek vole da budu obučene kao te neke sa Vračara i tako sve. One prate Instagram, to sve tako, znaš. I sve to kao nešto kod njih napucano, u stvari oni su mali, onako skromni i takve likove pravim. I uvek je priča pozitivna. Nisam književnik, ali mogu da skoknem do bibliotečke kuhinje, da pomognem oko pisanja nekog recepta. Šta pravimo danas? Danas je na meniju punjeno pile zavijeno u jagnjećoj marinici. Pa to je samo za gurmane. Ta kombinaciju to nisam jeo. Znači, ajde probamo. Kako ćemo? Gurman, ako ovo štivo nije za Ninovu nagradu, ja ne znam šta da kažem. Marina, vlasnica, mlada snajka u restoranu. Šta pravimo sad? Ti si zadužena za kuhinju, koji deo? Pa ovdje pravimo pitu trenutno, ali radimo sve od testa.
Zaboravite Ninovu, sa ovakvim kuvarima možemo i po Nobelovu nagradu. Dobar dan. Poštovanje. Dobro nam došli. Bolje vas našli, moram da ostanem. Ja sam Dejan, drago mi je. Gde si, Lutko, moja draga, da. Ogovara vas. Ja ogovaram. Ali u pozitivnom smislu. Dobro je, dobro. Ajde ga se već da vas pitam, restoran postoji koliko godina, zašto biblioteka? Pošto sam ja bibliotekar po zanimanju. Ja sam A znači nije šala? Ne. Ja sam stvarno želela da radim u biblioteci, tamo gde sam bila na praksi, volim knjige, to je moj život. I ja sam počela neke knjige da pakujem ovde. Iz te moje želje da ja prosto i ovo, stavili smo police, stavili knjige, a ja i dalje kažem Milutine, ali ja neću u kafani, ja ću u biblioteci. I jednog dana je on zamenio ključ, došao, predao mi, kaže, evo ženo, predajem ti biblioteku, radi, sad imaš biblioteku svoju i to je to. Ljubinka je, što se kaže, alfa i omega ovog restorana. Tu je cela porodica uključena, i sinovi, i snaje, i unuti su tu. Tako da nema zime za ovaj restoran. Evo, članska karta, danas se učlanjujete. Dana gospodnjeg, tog i tog, kiša nije padala. Član ti moraš da častiš. Hoću, niko je problem. Kiša nije padala toga dana, da, kao i uvek u Kragujevcu, ali se spremala. Tako da ste član od danas naš. Gurmani, gospodin ili drug, član. Da. Danas sam se učlanio, pročitao prvu knjigu. Čitaj me dugo. Sad mogu da kažem ko Radovan III. Kad me ljudi vide da idem ulicom, svi kažu, ide drug član biblioteke. Petrovićka, pomaži. Mora. Mora 2-3 čoveka. Gurmani, evo zbog ovoga vredi doći u Kragujevac. Pogledaj, molim te, ovo je paleta nijansi božanstveni. Naša televizija, Balkan TV televizija je turistički kanal. Ovo je emisija koja zove Gurman. I mi moramo da prezentujemo strancima i našim ljudima koji nisu bili ovdje da dođu. Ja ti kažem kao slikar da su ovo najidealnije boje jagnjetine koje mogu da se Slikarko, idemo. Ljudi moji, to je rapsodija mirisa i ukusa i količina hrane i ambijent, sve je pravo kafanski, kao i svaka biblioteka. Dobro je da biblioteka kod Milutina ima i za poneti, pa da ponesem par štiva sa sobom u Beograd da čitam kasnije. U drugom delu emisije odbor se sastaje u Gastrokomitetu 27, a ovo su tačke dnevnog reda. Teleći medaljoni u sosu od demiglasa i crnog bibera sa pohovanim lukom, šparlom i čeri paradajzom. Glavno jelo su Diablo svinjski vrat, zapečena svinjska rebra u soja sosu, jagnjeći pikljevi, komitet stek, juneća rozbratna, bakina domaća pita i domaći cheesecake. Ana me je povela do našeg sledećeg odredišta, a kuda će da ide drug član ako neće u komitet? Petrovićka, gde si me dovela ovo? Vidiš, stavim ovde prst kao da sam više šejkača i to. Znaš ti onu rečenicu koja kaže ovako: džaba tebi, Beograde, slava, kada ti je Kragujevac glava. Šta hoću da kažem? Imali smo nešto što predstavlja, da. I mi smo u stvari uvek bili gospoda. Sad smo došli u jedan modern prostor koji drže mladi ljudi, da vidimo šta da ti pokažemo stvari, kakav jelovnik oni imaju na repertoaru i nešto sasvim drugačije od onoga što smo imali kod naše drage Bilje, tako da izvoli u fenomenalan novi prostor. Imaš čast, pošto je ovo od skora otvoren lokal. Kakav izbor pića. Jesi video? Dopada mi se. Vidi kako je dobro. To je sve ostalo od tog nekog starog objekta koji je bio, vidiš, iskoristili su. Pa to je logično razmišljanje mladih, iskoristiti ono što je moguće, znaš. Da svirimo oko njega. Gastrokomitet 27 je možda najmlađi lokal kojeg smo do sada imali u emisiji. Otvorio se u julu ove godine, a već je uspeo da osvoji srca i Nepca,
kragujevačkih gastronoma. Dizajn je bajkovit, po mom ukusu. To je nešto staro, postojeće, samo se cigle ostale, skinuti je onaj malter i to je ostalo tako. A onda to ide novo, moderno. I momci imaju ukus. Ja bih vam preporučio za početak jedan ovako hladan starter, Gossip Girl Plate, da istračarimo tu između svi zajedno, koji sadrži na sebi pršutu, italijansko domaća kombinacija, miks zelenih salata, masline, grilovan kozji sir, mariniran sjenički sir i malo suhomesnih proizvoda, masline obrezne. Šta gledamo? A posle toga teleće medaljone. Kupljeno? U demiglasu sa malo šampinjona, malo špargle, pohvanog luka, jedna ovako čarolija ukusa. Dakle, špargle sad u doba godine. Pa mi smo svetski restoran, dobavljači širom sveta. Organik. Sve starinske kafane koje znamo i volimo, neka su bile nove. Nakon ovakve gozbe, komitetu mogu samo da poželim da za 100 godina bude i dalje na ovom mestu kao institucija. Gurman Luka. Uživajte. Može, hvala. Još jedan maltić ako mogu da znam. Naravno, gospodine, uvijek za vas. Hvala. Anči, legenda. Znači, lokal patriota, strašno veliki i to treba, cenim. Ali zna da dočeka goste i veliki gurman. Molim te, prezentacija ovog na oko fenomenalnog modernog jela. Šparglice, ovo je kotli rod. Jeste pohovani luk, grilovane šparge, špargle, reducirani sos na bazi pepper sosa, koji je apsolutno lep i prelep spoj sa mladom teletinom koju mi nabavljamo iz nekih naših posebnih izvora, jer je teletina apsolutno jedino meso koje nije toliko zastupljeno na našem tržištu. Teško je doći do njega, ali se on nama uklapa u našem jelovniku, koji je apsolutno gastrooriginala Balkan, Italija, Francuska. Do 100 kila, znači bude talent, do 100 kila. Samo gurmani. Niko nema što Kragujevac imade. Kaži, molim te. Pogledajte kuvari kakva se jela kod nas prema. Moram da kažem, Gastrokomitet 27 je jedina vrsta komiteta čiji bih pristao da budem član. Prva uredba koju bih doneo je gastronomsko uživanje je na prvom mestu. Druge tačke dnevnog reda mogu da čekaju. Šest sati se kuva ovaj piklić. I vi znate kako to ide? Evo ovako. To je. Jednom rukom, evo, rukom rajda. U tome je fora. To je to. Vidio. I sad po tome se vidi da je 6 sati kuvano. Ajde, jedemo. Znate što, jela su sva fenomenalna. Sve pohvale kuvarima, svi, celoj ekipi. Znači, momci znaju šta rade. Da vam kažem da onaj jagnjeći pikljevi su bili najbolji. Biftek sa lososom 12 plus od 10. Ja stvarno se ne znam, stvarno je tako. Sva druga jela su fenomenalna, taman kako treba, ni mala ni velika. Imaju svoja piva i sve je top. Dočekamo na dezert, Ana me je povela na jednu jedinstvenu izložbu, koja se održava u kući u kojoj je davno živao jedan njen kolega. Đura Jakšić je bio čuveni slikar, pisac i glumac i bio je podstanar u ovoj kući. Da ti kažem, prvo dobrodošao u kuću Đure Jakšića. Hvala. A drugo, nekad mi bude žao što se ne zovem Mila, nego Ana. Zamisli jedan pesnik kakav je bio Đura Jakšić. Geni, ja ga volim. Zamisli, kaže, Ana toči, Ana služi, ali za Milom srce tuži. Šta hoću ti kažem? Nekad nije loše zvati se Mila i ući u legendu i dobiti svoju sliku čuvenu Devojka u plavom koju je uradio. Trenutno je u toku izložba Zagorke Stojanović, naše čuvene, kako ona sama za sebe kaže, tkalje i kostimografkinje. Ona je izložila svoje šajkače na kojima dugo radi, istražuje i tako dalje. Sve to je napisala na ovim panojima koji se nalaze na zidovima. Dakle, da nastajem, Đura Jakšić je živeo kao podstanar ovde na ovom prostoru. Je bila, da, bila je jedna trošna kuća i on je radio u Kragujevačkoj gimnaziji, predavao je likovno, ali
On je bio malo onako prznica, bio je specifičan, ali je bio pošten i bio je pravičan. I strašno ga je nerviralo, nisu mu davali novac za pribor, za crtanje, za decu i onda je napravio haos u gimnaziji, pa dobio otkaz, pa je otišao u Laki je malo bio nervozan. Pa, ali je ostao legenda, dan danac, što je jako važno. I mnogo mi je drago što smo spojili danas te dve umetnosti, gastronomiju i ovu neku drugu vrstu, jer zaista smo mogli da vidimo da su oni umetnici života i radosti i ljubavi i gostoprimstva. A ko je najviše voleo kafanu od pesnici, a među njima je i Đura. Da. Šajkače su, kao i domaća kuhinja, poseban deo naše tradicije i osvežavajuće videti ovakvu izložbu koja ih predstavlja u jednom neobičnom i modernom duhu. Sad smo ko ono dvoje za šankom kad ih ostavi. Petrovićka. Slušaj, ti kažem. Aj, Živir, ja moram s vodom, izvini. Nemoj da... Ovo je tvoje pivo ovdje, sad koja neće. Ima pivo, nego ga je sklonila sa strane, kao nije u redu da dama pije. Ali nema veze, ali se to broji tako, ali kulturnije ovako. Slušajte, vam kažem. Ne bude među nama. Drago mi je da ste bili i nadam se da je ovo samo just the beginning of the beautiful friendship. Ovo je samo početak. Tako je. Ima veliki grad, imate 170.000 ljudi. A sada ćemo da se zasladimo, da vam život bude sladak, kao što je nama život u Kragujevcu. Blago. Da. A sad bez sve šale, stvarno nam je bilo zadovoljstvo i to je nekako nama u tradiciji i u genetici, da budemo dobri domaćini, što ćemo biti vašim gostima. A i bili ste glavni grad Srbije, mislim, ajde, nemoj sada se... A bit ćemo i opet. Znači, tačno znam da ima nešto. Gurmani, molto baci. Živeli. Uvek sam govorio da su umetnici veliki gurmani, a šarmantna Ana je to i dokazala. Sjajna umetnica i sjajan gastronomski vodič. Zbog njeg sam sada član biblioteka i komiteta. Kiša obilazi Kragujevac, ali gurmani ne bi trebalo